Alô? Comentário, screen. Alô? Alô? Ele se vidimo. Vidimo se, valjda. Dobro, prošle nedelje smo u Gradle fajlu importovali Recycle View biblioteku. Nju ćemo danas koristiti. Ona se koristi za prikaz nekih podataka iz liste u obliku liste na ekranu. Ima lepe prednosti, poput neće se cijela lista odjednom generisati nego po potrebi kako korisnik prolazi i razne druge optimizacije. Na početku delo je malo komplikovanije napraviti prikaz ovih podataka, ali nam posle mnogo olakšava stvar. Za početak treba da napravimo kakav mi to podatak predstavljamo. Pošto cela aplikacija polako ide ka blogu, odlučio sam se da za ovaj primer stavimo primer objave jedne i svaka objava ima svoj naslov i sadržaj. U Kotlinu možemo ovako da napišemo konstruktor i ove naslovi sadržaj će biti public polja unutar ovog objekta. To nije dobra praksa da imamo public polja, treba da imamo get i set metode, ali za potrebe prikazivanja rada biblioteke nam je dovoljno. Za početak, posle ove objave treba da napravimo XML file koji će predstavljati prikaz jedne objave. Izabrao sam linear layout jer je najjednostavniji. I u njemu imamo dva text view-a. Možemo vidjeti sa desne strane kako će izgledati. Veći text view za naslov i manji text view za sadržaj ove objave. Posle toga nam treba da napravimo objava adapter, ja sam ga sad nazvao text adapter, nije bitno. Dobro, ovdje sam ga nazvao watch adapter. Dobro, nije bitno, treba da napravimo adapter koji će prikazivati sadržaj iz jedne objave unutar ovog jednog objava kontenta. Tu imamo tri metode koje su nam bitne. onCreate viewHolder, njega ćemo manje više svaki put samo copy pasteovati. Unutar njega pravimo promenjivu linear layout koja je izlaz funkcije koja nam popunjava ekran sa onim objava content XML fileom i vraćamo ovu klasu myViewHolder koji prosledimo linear layout kao argumenat. To ćemo svaki put samo copy pasteovati. Imamo metodu getItemCount koja nam samo vraća koliko imamo elemenata u listi. I imamo onBeatViewHolder. Ona se poziva kada se jedna naša objava prikazuje na ekranu. Odnosno ne kada se prikazuje na ekranu, nego kada se pravi pre samog pokazivanja na ekranu. I u njoj treba da popunimo podatke iz onog objekta objava u ovaj XML file. Holder je ovaj myViewHolder koji smo ovdje napravili. Root je root element ovog unutar XML fajla, to bi bio ovaj linear layout. I naslov text view nam je ID text view-a. Tačka text je jednako my dataset koji imamo prosleđen ovom adapteru. Tačka naslov ili tačka sadržaj. U main activity Kotlin fajlu, ne u main activity, u novi activity sam stavljao.
napravimo listu objava, u ovom slučaju array list, i prilikom prikazivanja activity na ekranu popunimo ovu listu nekim objavama. Za sada je ovako hardkodovano. Dalje kad budemo povezivali aplikaciju sa backendom, sa blogovima, uzimaće se preko requesta, preko internet requesta. Treba da napravimo objekat tipa viewAdapter. U ovom slučaju je to ovaj adapter koji smo ovdje definisali, koji ću da preimenujem pošto se ne zove lepo. I file ću isto preimenovati. Dobro. View adapter, to nam je objava adapter koji smo napisali i za dataset prosledimo našu listu objava. View manager koji predstavlja kao u ovom XML failu što smo pisali, ovaj linear layout, nama će se generisati jedan layout samo za prikaz ovih i to nam predstavlja ovaj view manager, ono upravlja njime. I onda na recycle view njemu kao argumente prosledimo layout manager i naš view adapter. U activity novi smo U content novi smo stavili Recycle View kao jedan od prikaza na slici. I sad kad mi ovo pokrenemo, naš prikaz izgleda otprilike ovako. Za svaku objavu je napravljen jedan jedno ovo polje i popunjeno redom. I ne moramo da pazimo o scrollovanju, Recycle View biblioteka rešava to za nas. Imali za sada nekih pitanja? Da li sam možda nešto preskočio? Dobro, niko ne kuca, tako da ću pretpostaviti da nema pitanja. U ovu samu biblioteku možemo i u onu listu da dodajemo elemente nakon što je prikazana lista. Iskoristit ćemo ovo dugme koje ovdje imamo. I kažemo fab, to je ID onog dugmeta, set on click listener i u listu objava dodamo novu objavu koja je ovdje ponovo hardkodovana i nakon toga moramo da obavestimo naš view adapter da su se podaci u listi promijenili. Slučajno sam pred ovu radionicu saznao da će biblioteka posle nekog vremena sama proveriti da li su se podaci promijenili, ali to je dosta dugačko vrijeme od minut dva. Ili možda zavisi od neke akcije, nisam najbolje shvatio. U svakom slučaju, ne treba na tome da se bazira rad naše aplikacije, nego svaki put kad dodajemo, brišemo ili mijenjamo nešto u listi, treba da pozovemo Notify Dataset Change, da bi biblioteka znala da treba da se promijeni sadržaj na ekranu. Sad, ako kliknemo dugme, dole će nam se pojaviti nova objava. Ovo isto možemo da koristimo ukoliko želimo da promijenimo postojeću objavu.
recimo treću objavu, želimo da ju promenimo naslov. Aha, dobro, u klasi objava sam stavio da je naslov konstantan tip podatka, da ne može da se menja. I sada kada ovo pokrenemo, promenili smo treću, odnosno četvrtu, pošto se broji od nule, naslov iz naše liste i on se na samoj listi promenio, ako mi ni na jedan način nismo direktno uticali na tu listu, sve je biblioteka uradila za nas. Korišćenjem ove biblioteke možemo i da animiramo promene, dodavanje novih, brisanje postojećih. Možemo da radimo neke malo naprednije stvari poput prevlačenja jednog ovog člana lista levo ili desno za brisanje ili dodatne opcije. To za sada nećemo raditi, na nekoj od sljedećih radionica verovatno hoćemo. Dobro, interesuje me da li ima nekih pitanja. Ukoliko nema, da prođemo ponovo korak po korak i da vi odradite pravljenje svega ovoga, da po mogućstvu da ne bude samo prepisivanje koda. Kako sam dodao objava? Aha, misliš kako sam kreirao fajl? Dobro, otišao sam app java, ovaj center tilde tilde app koji nema test u sebi. Desni klik, new Kotlin file class. Izabrao sam klasu i nazvao klasu objava i dobio sam ovako jedan fajl koji sam posle popunio. Ništa, ima još neko pitanje? Dobro. Čutanje ću prihvatiti kao odričan odgovor. Dobro, onda za prvo treba da napravimo klasu koja nam predstavlja objavu. Klasa mogla i ovako da se napiše, ako nekoga interesuje, dubimo vrijeme dok čekamo. Public late init. Sad dok prepisujete samo ovu gornju objavu. Ovo late init znači da vrednost ne može da bude null, ali će tek kasnije u kodu prvi put biti
definisana koja je vrednost, tako da će ona tehnički biti do prvog definisana njene vrednosti, a posle toga više neće moći da se vrati da bude null. Dobro, ovo je drugi način na koji može da se napiše ova klasa, koji je malo sličniji Javi, JavaScriptu, C++-u i drugim programskim jezicima s kojim ste se možda do sada susretali. Dobro. To ću ostaviti kao komentar. Pretpostavljam da ste do sada svi novu klasu objava otkucali. Posle toga nam treba objava content.xml. Ovaj put na layout kliknemo desni klik i odemo na new layout resource file. Ovde mu zadamo naslov. I ovde umjesto ovog constraint layouta napišemo linear layout. Potrebno je dodati mu orijentaciju da bude vertikal, pošto ovaj layout podrazumevano stavlja child elemente horizontalno jedan pored drugoga, ne vertikalno. Margin 10 dp sam stavio da bi bio razmak između objava, da bi se lepše videlo. Vid je match parent, height je wrap content, odnosno objava će ići skoro od ivice ekrana, ispoštovat će ovu marginu, a visina će biti uzeta po potrebi koliko je potrebno da se prikaže sav sadržaj. Kaže duša, ne vidimo sve. Treća linija. Aha, dobro. To mislim da vam je automatski generisano, ali dobro. Da, ovde sam layout height obavezno treba promeniti, automatski generisan je, mislim, match parent, treba ga promeniti na wrap content, da nam jedna objava ne bi zauzela ceo ekran. Tag sam stavio samo zbog prikazivanja u ovom desku preview. Čisto da bi video šta radim pre samog pokretanja koda. Izvini. Položeni koji ima smisla za dizajn može... Izvini. Da? Nisam uspio da ispratim ono kada si išao desni klik, pa kada si u layoutu pravio, šta si izabrao? Ti si kucao taj objava donja crta content.xml kao layout resource file, ok, to sam uradio. Layout resource file. Da. Ovde sam mu dao objava content. Aha, nisi stavio tačka i ovde xml. Sam mu stavio linear. Da, tu sam. Nisam, to automatski dodaje. Dobro, ja sam onda tu zeznuo. Izvini, video sam kada sam počeo da kucam, recimo ova treća linija koju nisam video, kada kucam xmlns, da mi podlači crveno kao da nešto nije dobro napisano, znaš. I onda se pretpostavio da nisam na isti način napravio. Znači da obrišem ovaj fajl, je li to bolje, ili da ga editujem?
Ne, možeš ga i editovati desni klik, refactor, rename ili shift F6. I onda mu možeš samo obrisati taj nastavak. Shift Refactor i F6. name, ok, i Da, nastavak onda obrišem, ovdje dobro. treba. Jedan treba da stoji tu. The following problem was found, resource layout, objava content already exists. Dobro. To mi je konflikt. Možda bolje da ga obrišemo do prvo. Onda već postoji. Bolje ga obriš. Onda ga Dobro. obriš. Da, izgleda da neke stvari ipak ideš brzo. Ili za mene brzo. Aha. Ja vidim da se drugi Dobro, ne... onda ću malo u tim stvarima usporiti. Da, evo ga, objava postoji. Kako postoji? Aha, u layout, ne, ništa, izvini, to je Kotlin file. Znači, layout, idem desni klik, new, layout resource file i onda kažemo objava content, je li tako? Da. Dobro, i izaberem da je linear layout, je li tako? Da. Source set main i ovo layout ostaje, je li tako? Da, i ovo dole ništa ne diraš, samo ideš na OK. Ok, dobro. Da, ali i dalje nemam izgenerisano ono XMLNS. Dobro, to si verovatno ti onda kucao. Trebalo bi da ga imaš. Bez toga ne bi trebalo da ti radi. Nema, nije mi ga. I sad ga kad ga ja kucam, on ga podvlači crveno. Dobro, onda ne morate kucati ovaj XMLNS file ukoliko ga on nije sam generisao. Dobro. To mi je sad novo da ne mora da postoji. Ipak nismo svi na najnovijoj verziji, izgleda. Da, to je malo... Ništa, morat će ankete na kraju svake radionice koje na kojoj verziji. Da, dobro. Ništa, mutirat ću se, stao sam tek u četvrte linije, pa sad... A, zbog ostalih možda da vi... Aha, koliko je glasno, uplašio si me. Nisam siguran da li još neko kuca. A jel samo ja kucam? Ako samo ja kucam, onda bolje da ne kucam, da ne budem jedini. Evo, pitam da A vas ne vidiš, bi smorilo. Rajko nešto pisao. Pa da, to kažem. A, dobro, ajde. Poslaću ti. Onda da ne moraš da prekucaš, da možeš dalje da Super. pratiš. Okay. Mogu vam svima slati sve failove, ali mi je ideja da ih Da otkucate da bi kucamo, da. znali otprilike što radi i šta se dešava. Pazi sad razlika, sad mi nije podvučeno XMLNS. Da li samo dok ne otkucam sve, do duše nema veze. Moguće. Dobro, i posle Aha, ne, toga neko. nam treba objava date. Dobro. Odemo desni klik new Kotlin class. To je u Javi, jel tako? Da, u Java folderu. New Kotlin class, ok. I Dobro, Rajko biramo si javlja. klasu, jel tako? Biramo klasu i ime. Sad, nažalost, kad radimo u Kotlinu, nas ne pita za... E, izvini, sad, Šta bi ime to koje si bilo? stavio, objava adapter veliko, je li tako? Objava adapter. Da. Ukoliko radi neku u Javi, mislim da je to malo bolje uređeno, pita nas za ime klase. To sad ovako pričam dok gledate kod da vam ne bude dosadno. U Javi
u Android Studio imamo ovaj super klas gde odmah možemo da kažemo koju klasu nasleđuje. Ne moramo naknadno da pišemo. Uopšte, trenutno stanje je da Android Studio više voli Javu, pošto se jako dugo razvija za Javu, a podršku za Kotlin je dobila pre godinu ili dve. Dobro. Onda da prođem još jednom polako kroz ovu klasu. U njoj imamo MyDataSet, koje predstavlja u ovom konkretnom slučaju listu naših objava, ali to inače predstavlja bilo koji set podataka koji želimo da prikazujemo. Ovo je isti zapis koji smo malo pre videli, ovo će biti polje u... Izvini ovoj... samo, kako si ove importe si sve kucao? Nisam to automatski... Kako kucaš kod, on automatski importuje. Aha, znači mogu samo da idemo do... Da, kreneš odavde da kucaš. Jasno, okej, okej. Jako puno stvari Android Studio za nas nastavlja, popunjava, radi. Evo, klonit ću ove da ne zbunjuju. Ako za neki vaš projekat budete kopirali ove klase, najbolje da kopirate, da ne kopirate cele failove, nego odavde od class do dole, pošto će import automatski popuniti koji su potrebni, a ovaj package center tilde treba ostaviti njemu da sam izgeneriše, ne treba mi da pišemo, jer ako se ne poklapa sa ostalim neće raditi. Ne znam. Evo, komšije su me čule prošli put kad sam se žalio da je kompiliranje sporo i tiho i sad mi puštaju muziku na maksimum pojačano. Pa to je odlično. To je jako dobro. Dobro, ovaj pristup da vi otkucate kod bi imao mnogo više smisla da smo svi u istoj prostoriji. Slažem se. I onda bi najverovatnije i ja kucao s vama, odnosno ne bi imao napred pripremljen. Izvini, my view holder, to se sada definiše prvi put ili to negde postoji, pošto mi je crven? Ovdje ga prvi put definišemo. Aha, okej. Okay. Da kucam onda ili ćeš poslati kod? Poslaću ako treba. A mislim, ne znam zbog ostalih zaista. Dobro, što se ostalih tiče, da li su... Zato da idemo dalje, da li imaju pitanja konkretno za ovaj file i još sam nešto htela. Dobro, da li mi je sve jasno, da li imaju neko pitanje ovde i da li da nastavimo dalje ili je potrebno još vremena?
Meni dosta stvari je crveno sad kada sam kopirao. Sada kad iskopiramo moj kod. Da. Ja samo da vidim šta Krle kaže. Što se njega tiče može dalje. Jel možeš ceo sa importima pa da probam tako? A, dobro, verovatno ti se za to. Inače, ako imaš nešto što nije importovano, Da. ja ću sad ovo da obrišem. On se zacrveni. I Eto, da, dobro. kad staviš miša Alt plus Enter i prvo ponuđeno je import. I lupiš Enter i on će ga gore importovati. Jeste, dobro. I isto to i za view group i ostalo sve, je li tako? Da, za sve možeš tako. A mogu ti Okej. poslati. Nemoj, odlično, ovako, super da znam za buduće. Super, okej. Dobro, pošto se Krle jedini javio, idemo dalje. Napravili smo objavu adapter, napravili smo objava content. Treba u novi activity. To je isti onaj activity od prošle nedelje, s tim da sam ovu onResume metodu obrisao. I onCreate sam promenio. Na ovaj FabSetOnListener sam stavio ovaj kod. Dodao sam listu objava, koja je u našem slučaju ArrayList. Dodao sam same objave i povezao sam adapter i layout manager sa RecycleViewem. Ovaj deo ćete također uglavnom copy pasteovati i tražiti na internetu. Dobro, ovdje se ponovo koristi late init. Da, javio se neko, nije. Ja sam mislio da hoćeš li slati ovaj kod ili... Aha, može. Što mi se ovdje žali? Kaže, imam grešku u reči objava. Ispravljamo i gramatiku, a ne zna srpski. Dobro, jel znači nekome da pričam i ponavljam osnove Kotlina dok ovo radimo, da ne pričam u prazno ako nikome ne znači? Ili da Po vam ne značaju. smetam. Ili da vam ne smetam dok kucate, dobro. Izvini samo, ovaj recycle, jel da li možeš da scrolluješ dole do kraja ovog koda? Ovaj Recycler view recycle. mi je cr, da? Da, to sam zaboravio. Onda za Da sve. obriš. Ne, da obrišem, da dodamo. Activity novi.xml. Ne activity novi, content novi. Zbunjuje me kad imam više failova za jedan activity. U Content content novi, novi okej. Okay. obrisao sam one tekstove koji su bili i dodao Dobro. sam recycle view koji ima ID recycle view. Ništa, pusti. Evo, ako E, pusti treba. ceo. Dobro. Ovo gore već imate, trebalo bi da imate napisano. Treba samo onu sredinu da obrišete i umjesto toga da stavite Recycle View. Ali imate kod u chatu, možete ga i samo kopirati. Dobro, onda dok vi to kucate da ponovim malo od Kotlina. Pravimo klasu koja se zove Novi Activity i ona nasleđuje ovu klasu. U Kotlinu se, mislim da ovo nema u drugim programskim jezicima, kad se nasleđuje klasa ovdje obavezno stoje zagrade.
ili ima u C++ ukoliko ima u C++ kod konstruktora, ali kod samog zapisa nasljeđivanja nema. Ima ovdje zagrade zbog načina kako u Kotlinu radi konstruktor. U objavi KT smo u tim zagradama napisali, bukvalno u toj zagradi smo napisali ceo konstruktor, pa ovdje govorimo da nasljeđujemo taj activity sa tim i tim konstruktorom koji je u ovom slučaju prazan. Private i public, verujem da svi znate. Public polja možemo da im pristupamo iz bilo kog drugog objekta, iz bilo kog drugog dela koda. Private polja možemo samo iz ovog objekta da pristupamo. Late init znači da nećemo sada definisati vrijednost, odnosno da ćemo kasnije u kodu tek dati vrijednost za tu promjenjivu. U Kotlinu imamo var i val ključne riječi za objekte. Var znači variable, odnosno promjenjivo, i znači da će objekat koji ta promjenjiva sadrži, možemo mijenjati, odnosno možemo redefinisati objekat ili reinicijalizovati, ne znam kako se kaže. I To ime je okej. objekta i kažemo onda kog je tipa objekat. U Kotlinu ne moramo da zadajemo kog je tipa objekat, kao što to ne moramo ni u JavaScriptu ni u Pythonu, ali za razliku od tih programskih jezika, neko polje je nekog tipa podatka, samo što ne moramo mi da mu zadamo kog je to tipa podatak, nego prilikom kompiliranja koda kompajler zaključi koji je to tip podatka. I sada ako mi napravimo neku promjenjivu koji prvo damo vrijednost da neki string, naknadno ne možemo da promijenimo da je to broj. Meni je lično to bolje i lepše nego u Pythonu i JavaScriptu gdje ne znamo kog nam je tipa objekat u nekom trenutku. Vjerovatno ima mnogo njih koji se ne bi složili sa mnom, ali dobro, ja sam programiranje krenuo od C-a, pa sam navikao da moram da pazim na takve stvari, pa mi je možda zato lakše. Dobro, ovdje je samo definisanje objekta. Dobro. Onda kod ovog zapisa setom click listener, ovaj zapis zapravo predstavlja posljednji argumenat ove funkcije koji je tipa funkcija, odnosno callback funkcija. To bi se u nekim drugim programskim jezicima, na primjer u Javi, napisalo ovako. Neću, Java baš ima komplikovane zapise svaki put. Recimo JavaScript, pošto ima mnogo lakši zapis. Dobro. Ova dva koda, ovo bi bilo u JavaScript, ovo je u Kotlinu. Dosta slično, ali eto ima ta razlika u ovim zagradama. Tako da znate da ovaj set on click listener zapravo funkcija iako nema zagrade. Dobro, dalje je samo dodavanje novih objava. Ovdje pravimo objava adapter i prosleđujemo mu listu objava i to čuvamo kao naš view adapter. Za view manager mu pravimo linear layout manager i prosleđujemo mu this objekat. This je sam activity.
I recycle view apply, to je ponovo ponovo je funkcija. Može pitanje? Može pitanje. Može. Šta je Šta je Recycler View? RecyclerView? RecyclerView je biblioteka koju smo importovali prošle nedelje. Ti nisi bio tu prošle nedelje. Bio sam, ali mi nije radilo, pa sam pokušao pratim, a onda sam se isključio. Aha, dobro. Jel mogu da promenim ovaj ekran da objasnim Dušanu oko biblioteka? Dobro, s obzirom da niko ne piše u chat, pretpostavit ću da mogu. Evo, kaže Krle, mogu. U Androidu imamo ovaj build gradle u zagradi module app file u kom importujemo, zapisamo koje biblioteke ćemo da koristimo u našem programu i prošle nedelje smo importovali ovu RecycleView biblioteku. Ona je Google-ova biblioteka u njihovom Android X paketu. To im je ceo paket biblioteka za Android, njihov osnovni, koji je poželjno koristiti zbog optimizacija koje oni rade. I dalje smo u content novi. Kad smo ovo dodali u kod, to je isti onaj zapis Android X, Recycle View Widget, Recycle View. To je zapravo ta biblioteka koja nam prikazuje elemente iz naše liste objave u na ekranu. I ovaj view adapter mislim da je iz te biblioteke. Jeste. A konkretno ovaj recycle view nam je, kad smo ovaj recycle view napravili, dali smo mu ID recycle view. I konkretno ovaj zapis recycle view se odnosi na elemenat na ekranu koji ima ID recycle view. Okay. Dobro, a onda kad već pričamo nekim stvarima u Kotlinu, ovaj view element predstavlja sam objekat koji je iz kog je stigao event, u ovom slučaju onClickListener. Ovde ne deluje mnogo koristan pošto znamo da je stigao od faba, ali ukoliko napišemo jednu funkciju za više dugmića, značajno nam je da dobijemo od kog dugmeta je stiglo. S obzirom da ovaj view ne koristimo, možemo da ga zamenimo sa donjom crtom i Kotlin će znati da iako prima objekat, ignoriše ga, ne daje mu ime i dalje u kodu nas ne zbunjuje. Ne znam koliko je korisna stvar, ali da napomenem kad već pričamo o tome. Dobro, da li ste završili sa ovim fajlom? Da li ste pokrenuli aplikaciju? Ne, evo pokrenut ću. Da li neko ima neki problem sa aplikacijom? Zanim da se sve vidi, valjda sad sve vidi. Dobro, niko se ne javlja da mu nešto ne radi ili da mu radi. Pretpostavit ću Kod da je mene to još neki učitava, manjkav. pretpostavljam da to malo sporije radi. Da, dobro. Prvo kompiliranje nakon svakog pokretanja Android Studija traje jako dugo. Koliko vidimo u ovom updateu i svako naredno kompiliranje traje jako dugo.
Da. Evo ga, pokrenulo se radi isto kao kod tebe. Odlično. Niko se ne javlja s problemima. Pretpostavljam da svima radi. Ili niko ne radi. Ili niko ne radi. Dobro, Rajko mi je već juče rekao da me sluša samo kao podcast. Koji ja njegovu radionicu. Sasvim normalno. Krle, mislim da prati, ali on već bio u Tildi na ovoj lekciji. Aha, i Krle me sluša kao podcast. Ivana je isto slušala ovo u Tildi. A koliko sam Znači, video samo od je onih... meni novo. Izgleda samo tebi. Koliko sam video od novih članova, mi se niko ponovo nije pojavio. E, tu je Damjan. Damjane, napiši slobodno poruku kako ti ide. Pod Damjan uslovom nije da tu. radiš. Damjan nije tu, pobegao je. Da, nema ga. Dobro, onda ako svima radi, možete probavati ovog što smo dodali novu objavu u listu. Možete probati ovu promjenu. Možete napraviti da briše da novi naslov. Lista objava. Da briše neku objavu. Remove. A recimo nek briše treću. Listu da vidimo kako biblioteka rešava brisanje iz nekog elementa liste. Nažalost, po defaultu nema nikakvu animaciju. A ja sa animacijama nikad nisam radio dovoljno da bi mogao sada da je otkucam na brzaka iz glave. E, deluje sada da brže radi ipak. Ipak brže. Da, mnogo brže. I sad, čekaj, et 3 bi šta trebalo da obriše? Remove 3 bi trebao da obriše četvrtu objavu, pošto je indeksiranje od nule. Jasno, nije obrisano ako smo imali 14. Eko tebe jeste. Kod mene je obrisao. Da, možda ti fali view adapter notify dataset changed. Notify date dataset changed. Dobro, čekaj da vidim. Što kod mene Pokrenem. i puče. Dobro, pošto nije bila treća objava, verovatno izbacio exception zbog kog je pukao. Da, okej. Kod To mene treba. nije. Evo, kliknem. I dalje imam četvrtu i treću i četvrtu i svih 14 na okupu. Sad, da li možda treba da zatvorim aplikaciju na virtualnom telefonu? Ne, ovaj notify data set change da update-uje. Kad se pozove, odmah se update-uje lista. Razumem. A ako ugasiš aplikaciju i ponovo upališ, izgubit ćeš. Ova lista objava .ec u runtime-u dodaje. Jasno, Odnosno, dobro. pa ne bi trebalo da utiče. Na Ne, tebe. nije mi obrisao. Da, vidim ko tebe briše. Da li neka greška u kodu? Da li možeš iskopirati ceo onda novi activity? Da ne tražim da li Mogu. sam negde. Evo, i importeću. Može.
Sad ću da vidim. E, zašto objava adapter unresolved reference? Da probam onaj alt enter ili to nije to? Pa probaj pa vidi šta imaš ponuđeno. Mada s obzirom da Import to ti create class, da. Pa idi na import, možda nije importovana klasa. Zašto ja kod Evo mene ga. ne vidim da sam je importovao. Onda opet objava isto, ok, hajde da probam. E, sada nije ništa crveno i crveno je R. Unresolved reference R. R? Da. Samo mi moraš reći, aha, R layout activity novi. Da, evo ga, ovaj alt enter ga je rešio, to je to. Što znači sada ako pokrenem, Gradle build failed. Unresolved reference novi activity. Wow. Ajde. Ako si ga nazvao, ako su kod tebe klasa do sad nije zvala novi activity, samo mu promijeni ovdje naziv. Aha. Izvini, gde? Class novi activity, to je u novi activity, je li tako? Da. Pišen novi aktiv. Mislio sam ako ti se nije do sad tako zvala klasa, pošto ne znam kako si je novi bio aktiv i to je y, jeste. Andres, ovo preference. Da. Da li je moguće što... A u novom activity-u... Dobro, da vidim šta je u mainu. Zeknuo sam u alt enter, pa... Pretpostavljam da si odavde ulazio iz main activity, a u novi activity. Jesam. Dobro, e sad... ajde da to rešimo, pa dalje da pričam. Sad je successful. Odlično. E, ali... Nemoj mi reći da ti ne prišao. Čekaj. Zašto mi nema aplikacije? Možda mu treba vremena, evo ga. Da, malo je nezgodno na emulatoru, ali mislim što radi sporo. A... To da, ja sam probao da radim na emulatoru, ali već posle pola sata pisanja koda ostanem bez rama za sve. Jasno. Ja pokrenuo sam ponovo. Kada kliknem na pisamce, pukne mi. Kada kliknuš na pisamce, pukne. Dobro, da. U Android Studio imaš ovdje dole Logcat. Ili možeš ne vidim da kažeš... gdje ti je miš, ček samo. Ne znam gdje je miš. Mislim... Ja sam se potrudio da bude velik. Da, ali gdje dole? Mi reci, dole levo ili desno, da znam gde da gledam. Dole levo, otprilike na trećini. Dobro, šta je? Imaš opciju Logcat ili možeš kliknuti Alt 6. E, samo da vidim još jednom, pokrenuo sam pa da vidim da li će, jeste pukla je. Alt 6. I tu treba crvenim slovima da ti ispiše grešku. Aha, znači da treba, da, kaže, could not find the droid hardware power, i power default, tako dalje. Fail to open QEMU pipe, QEMU network invalid argument. Aj ovako, sad ću ja da napravim kod mene grešku da vidiš otprilike. Aga. Beginning of crash. Da. Koji je proces i ovdje mi izbaci index out of bounds exception. Nešto takvo tražiš, samo što kod tebe verovatno neće biti index out of exception, nego nešto drugo.
Vidite ovako, ima dosta, ovaj stack trace je dugačak. Da, dobro. Ogromno je. Ne, neverovatno ogromno. Da, bitan je Znači, uglavnom nije mi se samo početak. Pomerio. I on sad meni tačno kaže da mi je ovde greška na 26. liniji. To je ovaj remove at, pošto sam ostao bez trećeg indeksa. Aha, dobro. Čekaj sekund. Možda sam ja uradio jednu jako veliku glupost. Napisao 30. Ne, ne. Mislio sam da sam slučajno u main activity ubacio novi activity. Daj mi, molim te, da ne tražim... Šta si mi sad poslao? Ovo što si mi poslao, to je novi activity, jel' tako? To je novi activity. Ok. I onda ću... Poslaćeš mi main. Opet. Opet Aha, mi objava... Dobro. Ja ovde trenutno main ne koristim. Prošle nedelje ili pretprošle sam pričao o Android Manifest fajlu i da. Pričao sam o intent filterima. Nek se uključe i ovim koji me slušaju kao podcast. Mislim, nek se uključe u slušanje. Pričao sam u Android Manifestu u Activity o intent filterima. I rekao sam da je ovaj intent filter Android Intent Action Main, Android Intent Category Launcher nam predstavlja da se Activity može upaliti iz s početnog ekrana s liste aplikacija i ja sam ovaj Intent Filter koji je prošle nedelje stojao ovde obrisao i stavio da bude za novi Activity. Tako da mi se Main Activity Aha, uopšte to nije ne isto, pati da. Kodu. Ok, kod mene stoji dole, znači intent filter ceo katujem. Da, i prebačeš ga u gornji activity. I stavim ga u novi activity pa na kraju, je li tako? Da, između, ovde zatvoren, ovaj Jasno, da, na da, da. Nešto nisam. Možeš vratiti samo, molim te, na manifest. To ne verujem da će ti rešiti problem koji trenutno imaš, ali ćeš bar znati da nije problem u main activity-u. Aha, meni čak ni ne izgleda isto. Ja je posle to style app team no action bar imam activity ponovo tekst. Nije nam isti ovaj manifest. Gde imaš tekst? Samo da vidim, posle no action. E da, tako mi izgleda, da, da, da. E da, onda ga ovde, tu gde mi je miš. Ok, dobro. Tu ga pastuješ. Tu ga pastujem i trebalo bi novi red da, bi, da se bolje vidi, jel tako? Da. I ovde na kraju, ok. I sad je meni crvena novi activity Android name. Novi activity mi je crven, kaže unresolved class novi activity. A, onda znam šta je. Znaš da sam na početku rekao za ovaj package da mora da bude jedinstven na Androidu i mora da se unutar svakog fajla gde je napisan package mora da bude napisan isti. To meni ni, čak ni ne stoji uopšte u novi activity ako ti je on trenutno, da, otvoren, jasno. Aha, onda znači, ti treba da ga napišem kao prvu liniju. Da, sad ću da im da li će ti Android Studio dovršiti. Package center.tilda hoće, završit će ti. Da. Da, tilda app, ok. Ajde da probam sad onda. Aha, zbog toga ti objava adapter nije bila importovana, pošto kao što kod mene u importima nema objava adapter, nego kad sam mu rekao da je package center tilda app, to je ovde folder, on je sam zaključio da mogu nešto od ovoga koristiti,
i ukoliko nije u importu rečeno, on će podrazumevati da je to odavde ako postoji. Da, iz nekog razloga ponovo mi kaže unresolved. I main, i meni se nešto u mainu buni. Možeš otvoriti main activity. Mogu. Meni je prvi import novi activity. Kod tebe je Aha, package center. Aha, opet obriši ista taj stvar. import novog aktivitija. Dobro, import i stavljam isto. Da, ne, okej, to. Okej, sad deluje isto. Da li si ti uradio git klon mog projekta ili si pisao od početka svoj? Ne, sećaš se onaj poslednji što si postavio, taj sam uzeo. Na GitHubu Što što si... je... Da. E, a Da, sad dobro. ovo novo sam samo ubacivao šta si ti stavio. Okej, sad mi stoji. Pokrenuo ga je. Da, kad sam kliknuo, nestao je četvrti. Okej, sad radi. Odlično. I sad kad bi kliknuo, verovatno bi krešovao, je li tako? Zato što je hard kodovano šta da izbacuje. Ne, pošto izbacuje treći, kad izbaciš iz liste, on ih sve pomeri za mesto bilo Aha, čega bez što je obzira, dodao. jasno, okej, znači sad bi nestao i pet. Da, jeste, Da, okej. i tako ide dok imaš neki koji je treći po redu. Jasno, neko nam je pisao, ne. Ni, to sam ja napisao. Kažem, dobro. Eto, da ja vidim ko je nama uopšte ovo sluša. Ivana možda. Dobro, da li ima nekih pitanja, da li nekog interesuje nešto oko ovoga, da li bi neko da neki deo pojasnimo, ponovimo, pridodamo nešto. Pazi šta čovjek priča, mane s crvenoj jedinici. Ko, šta kažeš? A Momo mi sugeriše, pošto vidim u četu nešto piše, a ne piše ništa, onda on sugeriše, pazim šta priča. Aha. Izvini. Ništa. Dobro, da li neko želi onda nešto da probamo, da li da dodamo ko je autor objave ili da promenimo boju pozadine ili da stavimo kvadrat oko ili ali ima neko neku ideju ili želju što bi voleo sada da vidi? Krle nešto piše. Promenu pozadine, dobro. Da li bi za ceo activity ili za svaku objavu pojedinačno? Za ceo activity. Dobro. U res layout activity novi. Za taj ovaj koordinator layout koji je prvi i glavni, njemu ukoliko stavimo background, recimo crveni, većina elemenata koje ovde u XML failovima napišemo, ukoliko mu ne napišemo koja je pozadina, će zapravo imati providnu pozadinu, a u temi smo definisali koje je pozadine baš activity. Sada, ako ovde stavimo pozadinu za ovaj layout, njega ćemo samo obojiti, ali pošto on popunjava ceo activity, nama će ceo activity biti obojen. Mislim da je pokrenuo aplikaciju. Da, jeste. Zato Grozno. što... A, nemoj tako, baš je lepa boja. Šalim se. Dobro, ovo je jedan način da mu promenimo pozadinu. Kako se ovde komentarišalo ovako? Ne, nego...
Dobro, ne smem da pišem komentar u pola ovog koda, nema veze. Drugi način je u values styles XML da u temi koju koristimo, koju ja sad ne znam na pamet koja je, ona je definisana u Android manifest fajlu, koristi app-theme, a naš activity konkretno koristi app-theme no action bar. Izvini, koji si otvorio styles? Styles.xml, ja imam samo jedan. Ne, ne, okej, okej. Dobro, ukoliko ovdje stavimo item name background, da bude crveno, nećemo background, nego window background. Window background. I, ali imam nulu viška što mi ne crveni. Aha. Sad će ceo prozor, odnosno i onaj deo iza onog layouta koji imamo, također biti crven. I korisno je ovdje da stavljamo pozadinu, jer ukoliko dok čekamo da nam se upali activity, odnosno da se popuni, to ste vjerovatno svi vidjeli, beli ekran na kom nema ništa dok čekate da se upali aplikacija. Ukoliko promijenimo ovaj window background u neku boju ili neku sliku čak, ona će biti prikazana prilikom paljenja aplikacije. I ponekad se ovaj window background stavlja da bude providan ukoliko želimo da damo iluziju da se... Zašto mi je sve crveno, crno? Meni radi ok. S ovim window backgroundom? Da, da, da. Prvo ću da izađem i uđem ponovo. Dobro, ovo mi iz nekog razloga sada ne radi. Verujte mi na riječi, verujte što Dušano radi da to tako može. A kako window, da stavim providno? Kažeš at Android color, to su boje koje su već definisane u sistemu. I kažeš transparent. I onda će mu pozadina biti providna. Evo sad Android. Ću pokrenut. Krenula je nešto kucka. Edu, meni je iz nekog razloga pozadina crna umjesto bijela. Sada je meni crno. Dobro, ajde ovaj da dodamo i u stil same samog activity-a, da bude providan. Sliku da postavim kao pozadinu. Samo da proverim ovo za providno, sad me jako nervira što ne radi. Al, za početak u ovaj drawable folder ubaciš. Ajde da imamo. Ja sad ne znam zašto je i sve u pozadini crno. I meni je isto. Ali možete vidjeti dok se prikazuje da je zapravo providno, samo naknadno stavi ovu crnu. Jest, isto. A da nije možda vezano za onaj night mode, kak se zove? Day, night. Day, night, da. Ne bi
Trebalo, bar kod mene, pošto moj telefon to ne podržava. A sad... Dobro, ja sam ovaj transparent koristio... Sad ću vam pokazati primjer, samo da uđemo u moj password manager da ne vidite šifru. Ovako, kad sam pisao svoj password manager, ovo sad imam naziv servis 123, trebalo mi je zbog maturskog da mogu da screenshotovem. Imam te neke unose, imam ovakvo prevlačenje da se vratim nazad. Zapravo je window background ovog activity-a koji je sad na ekranu providan, pa kad sklonim imamo iluziju da se ceo activity pomerio. Ali se zapravo samo sadržaj activity-a pomera, a activity ostaje tu sa providnom pozadinom. To je ovako možda malo čudno, ali... I također kad imamo ovako nešto, najčešće se activity nalazi i u ovom delu, samo je ponovo providan. To u ovom delu se ne vidi, pošto verovatno pokazuješ mišem ili čime. Ali vi ne vidite mog miša uopšte? Ne. Ja se potrudio da bude veliki žut. Stvarno se ne vidi moj miš. Dobro, još ja mašem mišem celo predavanje. Dobro, to je u ovom gornjem delu između trake s obaveštenjima i ovog crvenog pravougaonika. Tu gde ti je search bar, da. Da, to se sve zapravo nalazi taj activity, taj Twilight što piše, on je preko celog da. Ekrana, samo u tim delovima providan. I a šta se dešava ako klikneš samo? Ugasi ga. Aha. Ali to može da se definiše u samom activity-u. Najčešće, a ukoliko vidite da neki program ne zauzima ceo ekran i da je tako iza kao providan, Rajko kaže da sam pratio, znao bi da se ne vidi miš. Najčešće bude samo providan i stvara nam iluziju da se on tu ne nalazi. Čak može activity da prosleđuje dodire. I da onda, bude click through, jel tako? Da, i onda sad imam na primer ovo prozorče preko ekrana. Da. I ono zapravo preuzima ceo ekran, ali meni aplikacija ispod radi. Zato što on samo prosleđuje dodire. To je sad priča o ovome. Krle je pitao za sliku. U ovaj drawable folder ubaciš sliku. To ti je najlakše da odeš na desni klik new, image ili vector asset. Ajde da dodamo neku sličicu. Clip art. Inače odeš na image, ali ću otići na clip art i izaberem neku lepu sličicu. Recimo error. Loading background. On sad ovde napravi, kaže u kojim folderima će napraviti taj file, ne znam zašto mi je ovaj crveni, ali nema veze. I sad ovde, umjesto at android color transparent, kažeš drawable IC loading background. Izvini, a gde si napisao ime? Aha, u IC launcher. Da. I onda IC, kako si rekao, loading ja background. Loading background. Rajko, prošlu radionicu su mi se žalili da ne vide miša, ali sam mislio da je to zato što je crn na crnoj temi Android studija.
Trenutno je miš veličine centimetar, 72 ova veličina da uporediš sa slovima u Wordu. Žuto-zlatne boje, skoro okruga. Baš sam se potrudio da bude upečatljiv. Kaže, dok ne vidi, ne veruje. E, kako si stavio? A nije droid, nego at drawable, je li tako? At drawable. Okej. Okay. I sad kad pokrenem, trebalo bi da bude bicikl ili šta sam stavio već. Da. Mislim da je meni aplikacija i dalje iz nekog razloga crna, tako da smo nešto pokvarili u layout fajlu, verovatno. A to će meni Git da kaže. Uf, meni je... Da, mislim, vidi se... Nešto sam stavio. Zeleni kvadrati su mi pozadina. Verovatno treba nešto podešavati da bi... Kod mene baš samo crno. Samo da im šta sam menjao. Promenio sam i cel launcher background, dobro. Aha. Nisam teo, ali šta da se radi. Sad ja vidim recimo dva fajla, IC launcher background i IC launcher background foreground. Ja mogu samo da stavim, da dodam naslov i foreground i onda će promijeniti sliku, je li tako? Ne mora bude taj naziv ili mora? U foregroundu ako promeniš fajl na koji pokazuje će Da. promijeniti sliku, s tim da na primjer imaš ovaj meetmap folder i u IC launcheru on ima 6 komada. Da, da, da. Da neke zna da generiše više fajlova, pa ti je uglavnom pametnije da generišeš novu nego da sam menjaš. Okej. Okay. Konta sam zašto mi je... ostavio sam transparent da je ovaj gore. Da, ja sam to obrisao pa mi onda radilo. Sada ću da uradim print screen. I... Dures, screenshots. Relakšaj mi iz terminala. Teh 20, 20. Danas je 4. 29. 20, 24, 29. Ne, na screenshotu nema miša. Nema, Rajko mi nikad neće poverovati. Neće ti verovati, da. Malo pre, rekao si da onaj prozorčić prosleđuje do Diriza, znači radi kao proxy. Da, čak može i da menja kakav je dodir urađen, na primjer ako mi kliknemo on može da prosledi da smo uradili long click ili tako nešto. I to zapravo su hteli da koriste za pisanje virusa za Android, a koji je use case? Hteli su to da koriste za ovaj, za pisanje virusa i zbog toga na ovom neke stvari ne rade, na primjer aplikaciju ne možemo da instaliramo ukoliko nismo konkretno u tom activity-u. Ta prozor za instaliranje nove aplikacije ne prihvata dodire koje su prosleđene, koje nije direktno korisnik uneo. A use case koji tražiš je kad imam jedan ovakav pop-up na ekranu koji mogu da pomeram levo-desno i da radim nešto s njim. On je mali i ne želim da ne mogu ispod aplikaciju da koristim. I onda ukoliko ona prosleđuje dodire u tom delu, sve mi ispod radi. To je više fix zato što activity mora da uzme ceo ekran, ne može da bude
samo na jednom delu. Use case da prosledi long click, mislim. Pa, opcija kao opcija. Mislim, ne mora da bude korisno, ali s obzirom da on prihvata klikove, on može da prosledi šta on hoće. Samo u tom kontekstu. Da li to znači da i bilo koji widget, recimo weather widget ili bilo šta, kada klikneš pa ti on otvori tako malo, on je u stvari ipak zauzeo ceo ekran, samo je transparent background, jel? Da. A widgeti se ponašaju drugačije na samom telefonu, na desktopu, uslovno da kažem. Da, meni iz nekog razloga ova aplikacija i dalje crna. Ja sam obrisao. Vidi, ja sam obrisao gore u onom prvom delu i stavio sam dole u app team no action bar i onda mi radi normalno. Znači, evo u tom delu. Samo što sam pogrešnu sliku stavio, ali to je nebitno. Pa dobro, i kod mene je ovo malo crnkasto. Ajde da ja promenim boju. Fill color, recimo ne bude crven. Gde to vidiš? To je u styles. Ne, čekaj, ne znam gde sam kliknuo. Viš ovdje ikonicu, ova linija? Da. Pa ovdje levo imaš crnu ikonicu ili koja već kod mene boja. Nije crna. Koja već da je boja. Da, kod mene nema uopšte. Neka ikonica, a neka ikonica mora biti. Nema. Verovatno radi na iPhone-u. Ko? Da. Pa ovaj je naš program. A. U svakom slučaju možeš na ovaj drawable ESL loading background CTRL i onda klikneš na njega i on ti otvori taj fajl. Sad znam zašto meni nije isto. Ja sam stavio launcher, u stvari treba loading. Aha. Da li imaš loading background, tako? It's a loading background.xml. Aha, meni je it's a loading background. I sad je zeleno. Dobro, koliko sam lud. Da, ovo drugo ni ne može. E sad, ako stane da je foreground, onda je taj bicikl koji sam hteo. Drago mi je da tebi radi, pošto meni ne radi. I znači, dupli klik i šta ti otvorio? Otvorio ti taj fajl. Ne dupli klik, nego control klik. Ok, čekaj. Znači, control klik na tu ikonicu. Ništa mi ne radi. Mislim... No, dobro. Na ikonicu je dupli klik, a na ovo... Na text i control. Da, na text i control klik. Da, i sad je meni otvorio ok, to nešto. I fill color je ono crna boja kod... Da, jest. Sad sam i ja slučajno promenio ikonicu. Može u ovom resource manageru da se vidi odmah. U ovom? Levo, onaj ispod projekta, onaj kao tab, kad klikneš Resource Manager, onda ti prikazuje koje su sličice u upotrebi. Aha. Eto je lepo, to nisam znao. To sam kad sam menjao na ovo što sam ti govorio o kalendaru aplikaciji, da koristi moje ikonice, onda sam to provalio. To je
ekstra. Dobro, Ivana, ajde. da li si se smorila? Verovatno viš da ništa nije rekla od početka. Da. Inače, meni radi. E, ne radi mi, sad mi je crno. Zašto mi je crno? Meni je ponovo neće da nije mi crn, a komentarisao sam. Meni iz nekog razloga, samo kad sam otvorio taj, postalo crno. Dobro. Možda ima problem, bar kod mene, što je to foreground. Moguće. Čekaj, ja ću se ovdje da ga promenim da skroz bude crven. Znam zašto mi je bilo crno. Slika pozadina koju sam stavio je bila crna, a bio je crn tekst preko. A evo ja sad kad vratim na ono što sam slučajno stavio kao background, to mi radi. Doduše, verovatno ne bi imalo smisla da radi sa ovim foreground, to je da ima neki konflikt. Dobro, Krl, evo za tebe. Stavio sam sličicu kao background. Nije baš ostao scaling dobar, ali i to se namesti. Jedino što mi je crn tekst sa crnom ovom pozadinom. Ja, što se ne vidi preko tog crvenog? Nema teksta preko. Ako pogledaš ovdje levo... Aha, vidim malo, da. Da, vidi se kraj slova. Vratim, pošto nije baš lepa pozadina. Dobro, je li ima neko još neko pitanje? Jednostavnije od ovog krletovog. A kako, pitao si krleta, da li za svaki za svaku objavu ili za ceo activity? Znači, ovo naslov, jedan tekst objave bi mogao da ima neki svoj background, jel? Da. Ili nisam dobro? Da. Dobro si razumeo. Ovdje je objava content. Ovaj dobro. Linear layout može da ima svoj Razumem. Background i svaki ovaj tekst može da ima svoj background. To recimo mogu ovdje staviti background android color i recimo crveno. I sad ovdje desno možeš vidjeti kako mijenja pozadina. Aha, odmah mijenja, jasno, da. Dobro, još neko pitanje ili da završavamo? Izvini, Android background, kako si kucao Android background, pa jednak odmah boja ili si... At Android, color slash, pa ne znam koju sam sad stavio. To su već, ovu sam stavio, to su već predefinisane. Da, jasno. U Androidu, a možeš... Ne, nije bitno koja je, nego nisam znao kako kucaš to, mislim. Znači Android color i onda... I onda napišeš koju boju hoćeš. Jasno, mogu čak i da izaberem neku. Da, okej. Okay. A za tekst, šta bi to bilo? Ovaj drugi? Tekst color. Aha, a ne može tekst background, je li tako? Može. Ja, recimo, lepu ružičastu, ne, naranđastu. Dobre. Isto možeš isto zove background, da mu staviš, recimo, plavu. Aha. Tako
Text View može da biraš i tekst slova i ovu pozadinu tog A cijelog. generalno znači da si ostavio gore u linear layout onom prvom, da si stavio background, imao bi, taj background bi se video samo na sadržaju, je li tako? Jer ga ovaj override-uje. Evo ovako. Aha, da, dobro sam shvatio. I da sam ovde umjesto margine stavio padding, pošto je margina predstavlja koliko će se ivica razdvajati, a unknown atribut padding ovako se piše. Dobro. Sad možeš vidjeti ovdje na slici, margina Da. je koliko će ivica nekog elementa biti odvojena od ostalih elemenata, a Dobro. padding je koliko će prostora oko child elemenata biti uvučeno. Sad da im da mogu. Koliko, na koliko prostora u stvari će child elementi početi da se iscrtavaju, tako? Ili... Da. Sad ako viš, kad sam stavio ovaj padding, imamo ovaj kao border okolo. Da, vidim. Dobro. A kad je bila margina, Android marg layout margin, kad je bila margina, onda nije bio taj border, pošto se ovaj layout nalazio uvučen, ceo je bio uvučen. Aha, a on je u stvari, ovaj layout margin je u stvari vezano za ceo activity. Je li tako? On se odnosi u... Margin je za okolne elemente, koliko će biti udaljen od okolnih elemenata. U ovom slučaju je to ceo activity, ali ne mora da bude. Aha, jasno. A padding je koliko će njegovi unutrašnji elementi biti uvučeni. Aha, da si ti sad stavio još layout, da si stavio Android padding, onda bi se ovo još dodatno uvuklo, tako, naslov i sadržaj. Da, A i sad super, imam okej, okay, marginu, to je belo, i imam padding, to je crveno. jasno, jasno, okej, okay, super. Dobro, onda završavamo. Pre nego što vama dam reč, za Rajka, izabrao sam ove lepe žute ikonice i veličina je stvarno 72. To je malo manje nego što je ovde na ovoj sličici. I sad tako s ogromnim mišem mašem celu radionicu, a I vi ne ne vidi vidite. se. E, on ne vidi mu se miš, pogledaj koliki je izabrao i uopšte se ne vidi ni kada radi. Je li ti to poznato kao problem? Moguće je da mu ne kapčeruje ovaj program. Program